Grad Pirot i Evroregion Nišava su domaćini prve akademije za lidere. Prema rečima eksperta Saveta Evrope Ramone Vele, ovo je jedan od najaktivnijih regiona u prekograničnoj saradnji. Čast mi je i zadovoljstvo što sam ovde. Pirot je prelep grad, prepun znamenitosti. Od strane Evropske unije prepoznat je kao jedan od najboljih partnera u ovom delu Evrope. Grad Pirot je lider prekogranične saradnje između Srbije i Bugarske, u okviru koje su do sada realizovani brojni projekti ukupne vrednosti preko 3 miliona evra. Kao pogranični okrug nas povezuje neraskidiva veza dobrosusedskih odnosa, od kojih pokazalo se kroz vreme imamo izuzetnu korist. Građenjem čvrstih veza kroz reformu lokalnih samouprava dobijamo jaču poziciju u prekograničnoj saradnji, što nam dalje otvara mogućnosti novih projekata koji će kroz realizaciju doneti benefite za obe strane. U petak je ovde kod nas bio američki ambasador, gospodin Scott, koji je izjavio da mu je Pirot jedan od najomiljenijih gradova. Želim da to bude i vama. Znamo u kojoj smo bili fazi, političkoj i svakakoj, tako da smo to uspeli svi da promenimo, da danas to drugačije između nas, između dve države izgleda i mislim da je to jedan dobar put. Da li će Srbija ući u Evropu, da li ćemo pratiti Bugarsku, o tom potom, vidjet ćemo, ali ja se nadam da ćemo nastaviti sa ovim projektima. Trodnevnu akademiju organizuju Centar za ekspertizu za reformu lokalne samouprave Saveta Evrope, Centralnoevropska služba za prekogranične inicijative na Balkanu, grad Pirot i Evroregion Nišava. Akademija otvara novo poglavlje u istoriji prekogranične saradnje u pograničnom regionu Srbije i Bugarske. Akademija za lidere je prestižna, interaktivna i praktična akademija, program obuke i delovanja Saveta Evrope, namenjen prvenstveno lokalnim samoupravama. Predavači na Akademiji su najistaknutiji međunarodni treneri Saveta Evrope i nakon uspešno završene dve faze učesnici dobijaju prestižni sertifikat Saveta Evrope. Akademija za lidere biće organizovana u dve faze. Ovo je prva faza Akademije u Pirotu i trajaće do 5. juna. Drugi deo Akademije biće održan u oktobru u Bugarskoj.